Predsjednik opštine ukratko je podsjetio meštane Buljana na poslove realizovane u proteklom periodu na osnovu njihovih zahteva sa zborova održanih prošle i ranijih godina. U Buljanu je u protekli godinu dana uglavnom bilo reči o asfaltiranju. Asfaltiran je put kroz selo. Nastavak asfaltiranja još kad je rađen put preko Makve i iz pravca Leše prema Gornjoj Mutnici. Dakle, ovaj put polako jedan po jedan deo, mislim, put lokalne Popovca prema preko Gornje Mutnice dalje prema Zajčarskom putu se asfaltira iz delova, tako da će u nekom periodu naravno da bude kompletno presvučen asfaltom, dakle zavisi koliko ima sredstava. Asfaltirane su seoske ulice, ovo je čini mi se ona uska ulica koja će da bude u ovom delu gde nema asfalta izbetonirana, dakle biće urađena rigola, to znam da je bilo pitanje meštana. Znači u ovom delu asfalt je ovako urađen kako jeste zbog projekta koji je takav, projektanti ga je tako uradio. U delu gde nema asfalta bit će izbetonirana regola, taj posao još nije okončan jer mnogi radovi iz tog ciklusa nisu do kraja završeni. Nešto ranije izgrađene su trafostanice, škola je dobila fiskulturnu salu, asfaltirana je još jedna ulica. Odmah ispod doma, gde radovi još nisu okončani jer u ovom delu iz pravca doma treba da bude urađeno stepenište. Prva nabavka za to stepenište je propala, nisu se javili ljudi koji su dali ponude da to može po zakonu se sklopi posao, pa je ta nabavka sad u ponovnom postupku i nadamo se da će sad neko da se javi i da taj posao bude završen. Ja bih samo morao da podsjetim, kad smo imali prošli zbor ovde, bila je jako burna atmosfera i neki od meštana koji su sad bili prisutni imali su oko jako teške reči do pute na adresu tad ljudi koji sedeli za ovim stolom i mene između ostalog. I gde je bila rečeno ta ulica opravo dole, dakle nikad neće da bude asfaltirana, to je samo, ne znam, razna priča i tako dalje. Međutim, mislim da je očigledno da ulica jeste asfaltirana i samo još ovi radovi na ovom gornjem delu treba da budu okončani prema projektu, kada se bude konačno izabrao taj izvođač radova, pa da i taj posao bude doveden do kraja. U dvorištu škole izgrađen je i opremljen teren za male sportove, ono što je ostalo da se u selu uradi je asfaltiranje prostora ispred seoskog doma. Ova godina karakteristična je po tome što je na čitavoj teritoriji Paraćinske opštine bilo previše posla, malo izvođača radova, zbog čega pojedini manji poslovi nisu okončani. Ja sam rekao da je dva puta ponavljan tender, to jest nabavka je dva puta raspisivana za asfaltiranje platoa ispred doma i niko se od izvođača radova nije javio da to asfaltira. Znači, niko se nije, a zašto nije javio? Zbog toga što je to površina mala, a on treba da doveze mašine do Buljana, a ima tamo neke poslove, radi po ko zna gde, dakle, rade sve ljudi, dakle, ko će da dođe da asfaltira taj plato u trenutku kad je u jeku asfaltiranje saobraćajnica po Srbiji, gde se radi ko zna koliko puta i tako dalje. Znači, prosto niko nije hteo da se javi na javnu nabavku dva puta. U ovom slučaju sredstva su opredeljena i ona ne predstavlja nikakav problem. Na primjedbu da ograda oko sportskog terena nije adekvatno urađena, usledio je odgovor. Prema projektu NIP-a ograda je napravljena takva, znači tamo okolo nema, ne znam, neki potok ili ti nema neka provalija, tako da ako lopte ode negde nije toliko strašno, mislim. Da. Pa ste sad nije adekvatno, ono najbolje bi bilo sad to da izgleda, ne znam, da ima okolo tribine, da ima podno grejanje i tako dalje. Znate, sad mi smo navikli da to bude, izgleda fantastično, tako? Pa nije. Pre svega da se zahvalim za sve ovo što ste uradili u mesnoj zajednici Buljane. Neka to što ste uradili bude dobro i jeste bolje nego što je bilo, ali daj da vidimo šta će da radimo dalje. Da vidimo kad ste planirali Buljane da uradimo vodu, vodovod. Kad ste planirali, kao što ste planirali u Čaporu i drugim mesnim zajednicama, kanalizaciju. Opština se bavi time da sad se ovo dobije vodu. Dakle, ono, realni rok, zavisi od sredstava. Zavisi od sredstava. Selo treba da učestvuje kroz priključke, kao što je Šalovac otprilike ta cena, znači kroz priključke. Međutim, opština treba da dovede vodu do Buljana. A to košta 20 do 30 miliona najmanje. Znači, šta to znači? Bez pomoći Republike. Bez pomoći Republike ili bez neke druge pomoći. Znači, samo budžetom opštine to nije moguće brzo izvesti. Kad kažem brzo, to znači 2 do 3 godine je brzo.
Paunović je tom prilikom pojasnio da će sredstva koje je Republika odobrila po osnovu projekta za vodosnabdevanje Stubice, odakle bi se dalje išlo prema okolnim selima i Buljanu, ove godine izostati i da lokalna samouprava nastoji da pronađe najbolju finansijsku konstrukciju zahvaljujući koje bi mogla da realizuje svoje planove za vodosnabdevanje sela u tom delu opštine. Ako uspemo da to, ako uspemo, nisam obećao, nisam rekao sigurno, ako to tako uspemo da napravimo i dogovorimo se zajedno da ćemo u tom pravcu da radimo, onda bi Stubica mogla da 2010. da voda stiže, da Stubica se grade rezervoari i da se krene u izgradnju mreže prema Zabrgi i eventualno prema Buljanu. S tim što nije realno da 2010. može da se ima para i da se izgradi rezervoari za Buljane i sve što treba, ali bi to bio možda prvi rok, znači nisam obećao da će to da bude, nego ako kako sad vidim situaciju, da bi to moglo da bude neki prvi rok kada krećemo u taj posao konkretno. Pazite, možda se desi i bude drugačije. Možda se desi da sledeće godine bude nekih drugih sredstava na koje sad ne računamo i da država ponovo učestvuje u nekim poslovima. Mi imamo projekte i možemo da odradimo tu Stubicu vrlo brzo. Tako da ovog trenutka, dakle, to, sve je to nešto što niko ne može da vam kaže rok. Znate, znamo da puno košta, ali rok, znači, a da li se ima namera, ima se namera. Znači, jer hoće opština da dovede vodu do Zabrge, Stubice, Buljana i da rekonstruiš mrežu Popucu, hoće. Kanalizacija se gradi u selima u kojima je to tehnički najizvedljivije, Glavici, delu Tekije, Striškom naselju i Čeporu po posebnom projektu, a gde se za nastavak radova čeka potpis državnog sekretara nadležnog ministarstva. Izvesno je da će se najpre u selima rešavati problem vodosnabdevanja, a zatim kanalizacije, čemu će prethoditi izrada projekata. Na zahtev da se grade svlačionice na sportskom terenu odgovoreno je da to nije realno očekivati jer je namer opštine da u vrijeme opšte finansijske krize najpre završi najvažnije već započete poslove. Žitelji su potom dali predlog predstavnicima lokalne samouprave da u projektovanje uđe ulica prema groblju, dok će ulica kroz selo ući u sledeću priču o projektovanju.